Njen boravak u reality obeležila je veza sa bebicom, koja je od samog starta bila turbulentna i propraćena mnogim osudama od strane javnosti, ali i ostalih takmičara. Voditelj Milan Milošević ušetao je među učesnike elite te ih je obavestio da je upravo napravljen prvi presjek u emisiji Finalna izbacivanja. Kada je saopštio učesnicima da je napravljen prvi presjek, Milan Milošević podigao je one najugroženije. Najugroženiji učesnici su Janjuša, Uroš Ajačić, Jelena i Teodora Delić. Teodora Delić je zauzela 22. mesto i napustila elitu. Ša, ti si prvi ugroženi, kako se osjećaš, upitao je Milan. Iskren da budem, nemam pojma, ravna linija, zavisi koliko su ljudi glasali. Voleo bih da ostanem, a i da odem šta da radim, rekao je Ša. Drugi ugroženi učesnik je Marko Janjušević Janjuš, rekao je Milan. Prošao sam sve i svašta ovde, odnos sa Aneli mi je najtužniji ovde, ali ne bih o tome. Moje mišljenje je da sam zaslužio da se nađem u superfinalu, rekao je Janjuš. Teodor, pridruži se učesnicima, rekao je Milan. Sad već imam osjećaj da ću ja da izađem, najviše se radujem svojoj porodici, rekla je Teodora. Ja mislim da će ona ostati, rekao je bebica. Jelena Marinković je ugrožena također ove noći, rekao je Milan. Danas imam osjećaj da baš večeras idem i spremila sam se za izlazak, rekla je Slađa. Ja mislim da nećeš večeras ići, rekao je Uroš. Teodora Delić ovog momenta napušta elitu, rekao je Milan.